Koronavirus je mnogima na planeti privremeno oduzeo druženja, sport, posao i poremetio planove. Neke ljude su vanredne okolnosti umorile, ali su većini dale više slobodnog vremena. To vreme niški nastavnik matematike, šahista, gitarista i maratonac Aca Jovan Krstić iskoristio je da ostvari nove lične rekorde. Pre pandemije mesečno je trčao najviše 300 km, dok sada beleži duplo više. Našao sam načina tako što mi je majka trenutno locirana u Proseku. Bedemom ovde, pored Nišave, sve ima skoro 14 km i nazad. Svakog dana lagani tempo na ispod 6,5 km, to je 10 km na sat, malo jače. I svakog dana nakupilo se to 550 km u prošlom mesecu, u aprilu, a u martu sam, pošto je bilo to na pola, 440. I sada ako ovako nastavim svakog dana po 25-20, ibo bude 700 i nešto, ko zna, ali bit će. Za trčanje je 55-godišnjem maratoncu ranije bilo rezervisano veče. Međutim, policijski čas je izmenio njegov raspored, pa sada na bedem izlazi čim završi obaveze kod kuće. Od trenutka kada krene put sela Prosek, ima tačno toliko vremena da trčeći odnese majici namirnice, na kratko odmori i vrati se do početka policijskog časa. Ipak, iako uživa u prirodi, nedostaju mu i maratoni. Ja se nadam da će biti neka trka barem do kraja godine. Jer vidite, ako je došlo do toga da je do juče bio smak sveta, a odjednom sada mogu i izbori da budu, odjednom se desilo 21. a to izbori su, sve je normalno, može da funkcioniše, što ne bi bila i trka? Ja mislim da kada bi se ja pitao, ja bih organizovao i sada trke. Osim 180 zvaničnih trka, ovaj nastavnik bavi se i šahom. Zbog aktuelne situacije sada to čini putem interneta. Velika ljubav mu je i muzika, a kako kaže, u svemu tome uživa i u vanrednim okolnostima. Pozabavite se sada sobom. Sada je prilika kada imate dosta vremena, kada sedite kući i da se pozabavite sobom. Kada izađete samo pored reke, znate koja je divota, ne znam, prirodi što ste bliži, to bolje za vas. I ne predajte se, i ovo će proći, i sve će proći što ne valja, a doći će nešto lepo. Da se ne predaje i da se čvrsto drži ciljeva, Krstić je dokazao i svojom ishranom. Zbog zdravstvenih problema već dve decenije ne jede hleb i kuvana jela, a od pre 10 godina hrani se samo sirovim voćem i povrćem. Miljana Đorđević, Televizija Nova.